Može jedno pitanje za TV Trend. Znate li možda ko je Peđa Gvozdić? Ne znam. Ne? Ne. Evo ja ću vam ponuditi. Nogometaš, političar ili glumac? Političar, sigurno. Pa je, 100%, 100%. Neki 100%. Može će se kandidirati za gradonačelnika. Jeste čuli? Taj, Gvozdić. Gvozdić? Da. Pa može biti dobro. Da. Kod nas je sve moguće. Šta mislite, to će biti dobar? Mislim da neće ni proći. Ne, da. Ne. Pa dobro, mislim. Evo, hvala vam. Ne zamaram se tako. Ne znate arapski, šta ste rekli? Ne zamaram se. A, ne zamaram, dobro. Hvala. Ja sam čuo. Ne bi. Ništa. No, vi? Ne. Znate, evo ja ću vam ponuditi odgovor. Nogometaš? Ne, znam. Političar? Ne, nije političar. Znate da je glumac? Da, znam da je političar, ali dalje ne znam. Dobar dan, gospođo. Kako ste vi meni? Nego da vas pitam, jel znate možda ko je Peđa Gvozdić? Ne znam. Ne. Sigurno? Sigurno. On me je rekao da vas zna. Ne. To ne znam. Onda ne zna šta. Dobar dan. Oprostite, dobar dan. Znate li možda ko je Peđa Gvozdić? Ne. Ne. Evo ja ću vam puno... Znam, nešto u vezi kazališta, Zorin doma. Ha, da, znate. Lijepo, ajde, jel bi ga znali prepoznat možda? Ne. Ne. Onako visok, zgodan dečko, onako, ima dobro glas, lijepi, onako, ugodan, ne bi ga prepoznat. Ja. Drago mi. Gospođo, dobar dan. Dobar dan. Eto, ma, kaj... Znači neku mlađu. Kaj bi bilo? Ne mene. Glumicu. Kako ste znali da se radi o glumici? O glumcima? Ha? Pa ne zezam vas ja, nego ja sam vas htio pitat neke. Evo, ja znate vi možda ko je Peđa Gvozdić? Jeste čuli za njega? Kako ne bi znala? Da? Ko je taj? U kazalištu. U kazalištu? Da. A znate, jeste ga gledali možda? Znam njegovu mamu od kad se rodila. Mada? Okay. Jel bi ga prepoznali da ga vidite? Pa tu negde kao ti. Pa je li je tako, nešto sličan meni? Tako? Aha. Da, ima tako neki sličan glas, tako? Da nisi ti? Pa jesi. A gde mama? A mama je, pa ne znam, nisam je danas vidio. Je li tu? Je pred 2 godine te imam da srela. Pri 2 godine? Da. A je, tu je u Karlovcu. Srećete se. Reću ja da malo obiđe po gradu, može? Mi je puno. Ej, ajde, bok. Baži, bok.